Dobar dan i dobro mi došli na još jedan prijedlog za jednostavan, brz i nadasve jeftin ručak. Desi nam se svima da nemamo baš nešto mnogo sirovina kod kuće, ali uvijek može uz pomoć ideje, mašte da se napravi fini ručak. Kao što vidite, ja sam ovdje imala ove 3 nemačke bele kobasice, nešto malo testa, čeri paradajza, jedan luk, šargarepu i neutralnu pavlaku za kuvanje. Pa sam ovako išla redom. Luk sam ispržila na zagrejanoj masti. Ovaj put sam se opredelila za mast, pošto je i ona slast i kobasice čini mi se da se bolje isprže i budu slasnije u masti. Zatim sam dodala naseckanu šargarepu. Nju, ako i nemate, možete i bez nje napraviti ovaj ručak. Naravno, isto će biti ukusan. Ručak se često pravi u Austriji, gdje se ja sada i nalazim, na ovaj način, jer ne jede se uvijek i svakome onako suvo pečene kobasice. Ovo je vrlo jedan jednostavan umak koji mnogo odgovara ovakvim njihovim belim kobasicama, koje sada možete naći i u radnjama kod nas, naročito u Lidl. Možda niste znali baš šta tačno da uradite sa njima, pa evo jedan od predloga, tako da nadam se da ćete prihvatiti. Zatim sam dodala ovako jednu kašiku paradajza, onoga u tubi, možete i soka od paradajza, šta imate. Evo ova 2 čerija i onda sam naseckala tu kobasicu i pustila da se i ona malo propeče. Jednostavno činilo mi se da je tako ukusnije. To sve možete raditi na laganoj vatri, pošto zaista pripravak ovog jela bude brzo gotov. Evo sada sam dodavala dalje začine, to je so, biber, to sve možete po vašem ukusu, možete lovorov list staviti, mada i ne morate, znači sve po vašem nahođenju i začinima koje imate kod kuće. Volim ovakve ručkove, potroše zalihe neke u frižideru i u špajzu i da se ne baci hrana. A stoga, verujte mi, kad budete ovo probali i ako se odlučite, nećete se pokajati, zaista je onako neobično ukusan za ovakav izgled i ovakvu brzu pripremu. Kada sva ova tečnost i kada se kobasice malo propeku, a tečnost ispari, tada je vreme da dodate vodu, mada obazrivo, da vam sos ne bi bio redak. I sada pustite da ta voda zagusti samim kuvanjem, to možete i na malo jačoj vatri. Odredite koliko vam je potrebno te tečnosti, odnosno sosa, s tim da pripazite naravno da ne bude retko. Pri kraju dodate neutralnu pavlaku, a ako nemate, isto tako možete i napraviti neku zapršku sa mlekom ili dodati samo mleko ili pavlaku najobičniju. Znači sve vam je dozvoljeno šta već imate u kući. A vidjeli ste, nije ni velika količina ove pavlake za kuvanje. Sada često domaćice to koriste i verujem da mnoge imaju uvijek kod kuće ili tek kupljenu ili načetu. Evo sada sam već dodala peršunov list i to bi bilo to. Pustila sam da se još ta pavlaka ukrčka, odredila količinu sosa koja mi je potrebna i koja ova količina namirnice dozvoljava i samo mi je preostalo još da serviram uz testeninu koju sam kuvala uporedo. Evo kao što vidite sada kako izgleda, a da bi ovo isprobali vredi da se malo potrudite. Prijatno!